onda nam često kažu, a jel imate vi kadrove? Da li imamo kadrove? Ja kažem, nemamo kadrove. Nećemo ih nikada ni imati. Naše kadrove. Ko su kadrovi koji treba da vode najvažnije institucije u državi? Građani Srbije. 7 miliona nas. U dijaspori ne zna se broj. Moraju najbolji. Kako se to radi? Pa rade se sistematizacije radnih mesta, radi se merenje kako radno iskustvo ima, merenje radnog učinka, javni konkursi i potpuna transparentnost rada države. To se tako radi.